Dragi bliznici, dobrodošli. U narednim danima ono što vidim za vas to je prvo i pre svega zajedničke aktivnosti sa recimo nekom većom grupom ljudi, sa nekim vašim prijateljima, poznanicima čak, više možda čak poznanicima nego baš prijateljima. I te neke aktivnosti, ta neka komunikacija koju budete imali sa njima bit će od nekog velikog značaja za vas. Sad, da li ćete vi čuti neke dobre vesti, da li će vam neko onako usputno preporučiti nešto što je vama bitno, pa ćete biti vrlo zadovoljni. Šta god bilo da bilo, dosta ove nedelje ćete imati, da kažem, kontakata sa mlađim ljudima, ljudima koji su mlađi od vas bez obzira na vaše godine. Također postoji velika mogućnost, dakle, ako imate djecu, da imate dosta aktivnosti vezano baš u vezi njih ili sa njima. Ove nedelje, znači, možete dobiti dobru vest ukoliko želite da se ostvarite kao roditelj, pa ako vam se to neko, ono, vreme ranije nije nešto tu dalo da se ostvarite, sad možete dobiti neke dobre vesti vezano za vaše roditeljstvo generalno. Znači, postoji mogućnost da ove nedelje budete vrlo plodni ili da dobijete neke dobre vesti vi lično ili neko vama blizak. Znači, dobra vest u vezi nekog deteta ili rođenja deteta ili začeća. Također, znači, ove malo specifičnije, ali generalno aktivnosti sa mlađim ljudima su naglašeni ove nedelje. Ovako, sad neko od vas može da dobije i neki lep posao koji će opet imati u sebi aktivnosti sa osobama koje su vrlo inteligentne, spretne i može da ima veze taj posao opet sa decom, sa vaspitanjem dece, čuvanjem dece i slično. Sad ovako, neki od vas će možda ovako otkriti da je neko bio lažan prijatelj, da tako kažem. Ili ako je neko vama radio nešto iza leđa, što se kaže, vi ćete sada to otkriti. Znači, ovo ne mora da znači ako niko ništa nije pokušavao da radi protiv vas, da tako kažem, da potkopava na neki način vaše ambicije, onda ništa, znači ne odnosi se na vas. Ali ako je postojalo tako nešto, znači ako je neko nešto mutio onako u pozadini, vi ćete sada to otkriti i uspjećete da se odbranite na neki način od tog nekog zlonamernog uticaja. Ove nedelje ćete napraviti možda drugačiji raspored u dnevnoj rutini. Znači, možete sad neke aktivnosti onako prestati da radite, prestati, znači napravit ćete neki drugačiji dnevni raspored ili nedeljni raspored ili tako dalje. Znači, ako ste svake nedelje recimo radili nešto, neku vrstu aktivnosti, sada možete da odlučite da to prestanete da radite uopšte ili da je zamenite sa nekom drugom aktivnosti koja će biti možda produktivnija ili vam odgovarati više u ovim danima. Ovo može da bude nešto privremenog tipa, usled nekih, da kažem, obaveza ili drugih aktivnosti kojih ćete vi vidim imati baš dosta, tako da možda ako ste svake nedelje, ne znam, odlazili u šetnju na neko mesto, sada možda to nećete moći da uradite zato što ćete imati, da kažem, neke preče i bitnije stvari da odradite, tako da ćete morati da unesete tu neku promjenu. Sve u svemu, sve što budete radili i planirali ove nedelje u sebi će imati baš onako, da ne kažem do detalja isplanirane neke aktivnosti. Imaćete tu dosta nekih sitnih stvari koje ćete morati da nekako ukomponujete u svoju svakodnevnicu i u neki vaš dugoročni plan. Znači, za ostvarenje nekog dugoročnog cilja ili nekog smera u kome idete na bilo kom životnom polju, vi sada možete da napravite ono kao više sitnih nekih ciljeva ili koraka koje je neophodno obaviti da biste stigli do tog nekog vašeg bitnog cilja. Ono što je jako dobro to je da ova nedelja vama donosi jednu veliku oštrinu u rasuđivanju, znači imat ćete baš oštro oko za detalje i imat ćete ujedno i neku veliku sliku, ono opštu sliku vrlo jasnu, tako da ćete uspeti da iskombinujete
što vaše aktivnosti, što, da kažemo, i aktivnosti drugih ljudi, i na neki način dobit ćete jedan veliki zamajac ono kako krenuti dalje i šta je potrebno obaviti. Jedina tu, da kažem, sitnica koja se može desiti, a to je da se previše izgubite u detaljima. Znači, nemojte sebi dozvoliti da zbog neke baš sitne, da kažem, problematike ili nekog sitnog nebitnog u suštini pitanja, vi sebi na neki način onemogućite ostvarenje tog nekog većeg cilja ili da sebe ograničite u nekom vašem delovanju, znači da radite u korist vaše štete ukoliko zapnete na nekom sitnom pitanju, znači kako ću da uradim, ne znam, neku sitnicu. Znači, samo krenite. Ovdje je bitno da ne dozvolite sebi da tu negde posustanete zbog toga što ne znate možda baš svaki detalj kako da se obavi, kako bih rekla. Znači, neke stvari ćete rješavati usput. Nemojte dozvoliti da vas neka sitna blokada ili neki sitni ono problemčić baš onako zakoči potpuno. Znači, opet imajte na umu tu neku širu sliku, taj neki vaš cilj koji vi sad želite. Znači, mnoge stvari ćete rješavati usput. Imajte poverenje u sebe i svoje snage. I imat ćete veliku jasnoću, tako da koristite tu neku jasnoću, radite sa onim što vam je poznato već i što znate. A ono što ne znate, to ćete onako usput saznavati i usput rješavati. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala vam što ste odgledali video. Želim vam svako dobro.